dve generacije pre mene su se bavile muzikom, tako da je za mene bila na potpuno normalna stvar da krenem da se bavim muzikom. Hteo sam prvo da sviram violončelo, onda se desilo tako da sam počeo da sviram klavir, jer moj deda koji je bio profesor violončela otišao u penziju, oni nisu imali drugog profesora čela, tako da krenulo sa klavirom i nastavilo se sa klavirom, ali moja ideja nekako uvek je bila i dečački san još da se bavim dirigovanjem. Posle toga sam upisao srednju muzičku školu ovde, učio horsko dirigovanje kod Radojice Milosavljevića. Prvi put dirigovao hor u kome sam pevao sa 16 godina i shvatio sam da je to ono što me u stvari, ono što me u stvari interesuje. Ima puno komponenti koje jedan dirigent mora da zna. Prvo, vi u principu morate imati jedno vrlo široko, ne samo muzičko obrazovanje, nego opšte obrazovanje i opštu kulturu. Slikarstvo je vezano uz muziku, književnost je vezana uz muziku, skulpture su vezane uz muziku. Vrlo je važno da ne budete samo usko vezani za vašu struku, nego da vaše ideje crpite naravno iz drugih umetničkih grana, ali što se muzike tiče, vrlo je poželjno da neko svira jedan instrument i to na jednom profesionalnom nivou, na dobrom nivou. Potrebno je da poznajete dobro harmoniju, kontrapunkt, kompoziciju, stilove, oblike muzike, da poznajete tehniku instrumenta, jer ako objašnjavate gudačima kako biste želeli da koriste gudalo, šta da rade, na kom delu gudala da sviraju, kom artikulacijom, to su vrlo kompleksne teme. I naravno, između ostalog, rad sa pevačima, jer ja radim i u operi, i onda je vrlo važno da poznajete tehniku disanja, da poznajete tehniku pevanja, da poznajete frazu, da poznajete glasove, koji je glas adekvatan za to što radite. I naravno, jedna vrlo važna komponenta je naravno psihologija, kako radite sa jednom grupom ljudi. Recimo, meni se dešava da ponekad imam i više od 200 izvođača na sceni. Radili smo tetralogiju Wagnera, imate 107-108 ljudi u orkestru, 90 ljudi u horu i 10 solista. To, znate, pokrenuti takvu grupu nije ni najmanje jednostavno, ne samo fizički, nego i opšte kao ideje. Kad se izvodi jedno simfonijsko delo, orkestar je u glavnoj ulozi. Znači, orkestar je na sceni sa dirigentom, vi imate mogućnost da eksperimentišete sa orkestrom, da tražite razne boje, da tražite razne zvukove, da insistirate na mnogo finijim stvarima. Kada radite u operi, orkestar je u stvari, kako bih rekao, jedan prateći element, naravno koji sarađuje sa binom, ali ste vi tu malo podređeni i vizuelno čak, jer vi se ne vidite, vi ste u orkestarskoj rupi, uglavnom ljudi gledaju šta se dešava na sceni. A što se baleta tiče, tu je situacija još kompleksnija, jer vi imate balet, vi imate žive ljude koji igraju i naravno svako osjeća muziku na svoj način, a vi ste taj koji morate da ugodite njima, da onda oni sebe pokažu u najboljem svetlu. Tako da su to tri vrlo različita aspekta bavljenja dirigovanja. S jedne strane, jedno ogromno zadovoljstvo i svaki put kad neki koncert uspije i kad neka predstava uspije, ja sam presrećan i prezadovoljan. A s druge strane, je jako teško, jer vi ne možete nikada, ne smete nikada pokažete da ste indisponirani, ne smete nikada pokažete da vam možda energija tog dana nije na nekom nivou. Ne možete da pokažete da vas bole leđa, da vas bole ruke, da vam nije dobro. I uvek ste, jer svi gledaju vas, svi gledaju vas i vaš impuls daje njima energiju, ta energija se vraća onda na publiku, od publike se vraća ponovo meni i tako ta razmena energije u stvari je ono što je vrlo važno. Ako to ne postoji, onda su, kako ih onako, koncerti i predstave onako neinteresantni. I nije lako uvek biti 100% spreman i 100% na nivou, to možete da uporedite sa vrhunskim sportistima. Znate, vrlo je teško da jedan vrhunski sportista bude 10 godina, 15 godina na jednom vrhunskom nivou, a to se od dirigenta očekuje. Nastupao sam na više kontinenta, pre svega najviše u Evropi, naravno, jer sam u Nemačkoj sam dirigovao preko 16-17 simfonijskih orkestara i u 5-6 operskih kuća. Dirigovao sam u Italiji, u Teatru Massimo u Palermu, dirigovao sam u Veroni, onda dirigovao sam u Švajcarskoj, u svim većim gradovima Švajcarske, dirigovao sam naravno u Srbiji,
u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, dirigovao sam u Zagrebu, posle toga sam naravno dirigovao u Meksiku, gde sam bio 6 godina šef dirigent Teatro de Bellas Artes u Mexico City-u. Pre 2 godine sam prvi put bio gost u najvećem teatru na svetu, Teatro Colón u Buenos Airesu, koji prima 3.500 ljudi, gde sam dirigovao. S druge strane, imao sam turneju, dirigovao sam Kina, Koreja, Tajvan, na puno, puno mesta. Ne znam šta bi mogao da izdvojim ovako kao najinteresantnije, ali moram da priznam da jedan od najinteresantnijih događaja mi je jedan gala koncert koji sam imao sa sada čuvenom operskom pevačicom Manom Netrebko u Teatro de Bellas Artes u Mexico City-u. U Švajcarskoj sam imao jedan vrlo interesantan projekat. Švajcarska televizija je uživo smo izveli operu La Bohème od Giacomo Puccinija, ali ne u teatru kako se to normalno radi. To je bio jedan projekat koji je trajao 7 dana. Izveli smo u jednom tržnom centru. U stvari, orkestar je bio u tržnom centru, a pevači su bili otprilike 1 kilometar dalje u nekim stanovima u prvom činu, pa u drugom činu u tom tržnom centru, pa u trećem činu ispred jedne pizzerije, u četvrtom činu je Mimi umrla u jednom autobusu koji odlazi, a sve to je snimala televizija uživo. Ja sam imao 4 ton majstora koji su to radili, pa 4 ton majstora išlo nam glavni mix pult kod 5. ton majstora koji onda vodio sve vreme sam dirigovao sa slušalicama i nisam mogao da vidim pevače, što je vrlo čudno. Normalno kad vi radite u operi, vi imate pevače ispred sebe i možete da komunicirate sa njima. Ovo je bilo jednostavno dirigovanje u kameru. To je bilo jedno od najinteresantnijih stvari. Ne bih to radio svakog dana jer to je ogroman stres. I naravno, ovi poslednje 4 godine gde sam generalni muzički direktor u Braunschweigu, bilo je puno divnih momenata, izdvojit ću jedan koncert sa našim poznatim violinistom Romanom Simovićem, s kojim sam sarađivao. I mi imamo u Braunschweigu jedan koncert koji radimo za publiku, besplatan, u gradskom parku, gde se skupi do 22.000 ljudi. Tako da je to ovako stvarno jedan sjajan koncert. Kad pomislite da je Braunschweig manji od Niša, bar duplo, onda je to veliki broj ljudi koji dođe na takav koncert. To su samo neki momenti, naravno, od puno trenutaka koje bi izdvojio kao ovako, da kažem, najinteresantniji u mojoj karijeri. Ja sam dobio nagradu Republike Srbije za promociju srpske kulture u svetu, što mi je jako drago i što je veliki kompliment za mene. Ja se borim pre svega da mnogi naši mladi umetnici koji završe ovde i koji kreću karijeru ili koji su već počeli karijeru, da dobiju šansu da sarađuju gde god ja bio. Radio sam sa njima i u Švajcarskoj, i u Nemačkoj, i u Meksiku i svuda. Tako da je meni strašno važno ne samo taj umetnički aspekt mog posla, nego i taj pedagoški aspekt mog posla. Ja smatram da mladi ljudi zaslužuju punu pažnju. Pogotovo je to kritično kad vi završavate studije i ne znate gde ćete, tražite se. Želite da svirate u orkestru, želite da radite u školi, želite da radite kao solista, želite da radite u operi. Tako da mislim da je moja uloga onda da malo pomognem tu. A i naravno mi imamo odlične kompozitore. Nažalost, nije više među nama Isidora Žebeljan, koju sam predložio za jednu nagradu u Nemačkoj, koju mi dajemo, nagradu Louis Spohr u Braunschweigu, i skoro se umalo se desilo da ona tu nagradu dobije, jer ona je bila vrlo priznata i van granica naše zemlje. Smatram da smo mi jedna vrlo talentovana nacija i prosto je neverovatno da vi svake godine, kao jedna tako mala zemlja, izbacujete tako kvalitetne muzičare. Evo, ne moramo da idemo dalje, Nemanja Radulović, koji je naš zemljak. To je svetska klasa, to je stvarno neverovatno. Ja mislim da je sad on trenutno jedan od 2-3 najboljih violinista na svetu. To kao i u slučaju Novaka Đokovića, znate. Svi se čude kako može iz tako male zemlje da bude neko ko je tako genijalan. I s druge strane imate, eto, umetnike kao što su Nemanja Radulović, Željko Lučić, naš čuveni bariton koji je pevao po celom svetu i tako dalje, ima puno njih. Pa pre svega je važno da uvek znate gde ste. Uspeh vam daje krila, ali vam daje jednu ogromnu opasnost da se malo izgubite u tome što radite. Postoje ljudi koji kada osete vlasti, postoje ljudi koji kada osete tu snagu, ne mogu uvek da kontrolišu to. Jedan dirigent mora stalno da balansira između toga da dajete jednu ogromnu energiju ljudima i sa druge strane da imate ogromnu kontrolu svega toga što radite. Ali ne mislim samo kontrolu što se dirigovanja tiče. Vi morate da se usavršavate, vi morate da imate jedan balans, recimo jedan balans, privatni balans.
Ja sam presrećan što imam decu koja su stvarno divna i koja su sada već i porasla. I tako, to mene ispunjava, recimo, ovo vreme korone kad nisam mogao da radim i kad nisam mogao da putujem, sam u stvari shvatio koliko je važno da imate to nešto oko sebe. Vrlo mi je važno da imam i dobar krug prijatelja, jer nije važno imati mnogo prijatelja, ali je važno imati dobre prijatelje. Tako da to su stvari koje mene onda jednostavno spuštaju i ja ne znam, možda će neki drugi ljudi misliti drugačije, ali ja ne mislim da sam se mnogo promenio za sve ove godine. Znate, što se tiče tog odnosa sa ljudima, meni je uvek važno da moji prijatelji ostaju, da mi imamo potpuno isti odnos kao pre mnogo godina, jer ja koliko god sam srećan što sam tu gde jesam u svojoj karijeri, ja nikad ne zaboravljam odakle sam pošao. Znate, svaki put kad prođem pored Niške muzičke škole, ja kažem, ovdje sam ja počeo da se bavim muzikom. Tako da je jedna ta veza da s jedne strane možete da letite, a s druge strane da ostanete na zemlji čvrsto i da znate gdje vam je mjesto. To vam pokaže onda, daje vam šansu da kad završite karijeru, da možete normalno da nastavite život. To bar ja tako vidim, jer mnogi ljudi onda kad se završi karijera kažu, pa sad ne možemo ništa da radimo, šta ćemo da radimo? Živjeli smo karijeru, a ja ne želim da živim karijeru, ja želim da uživam u svojoj karijeri, ja želim da živim svoj normalni život. Eto, to je za mene važno.